Doktor Branimir Nestorović je za emisiju 150 minuta rekao da misli da u Srbiji nećemo stvoriti kolektivan imunitet. Ne verujem da ćemo doći do te cifre od 50-60% da bi se stekao taj kolektivni imunitet, kaže Nestorović i dodaje da virus neće biti prisutan preko leta, dok se još ne zna da li će se na zimu vratiti. Ipak, uprkos mogućnosti skoka broja obolelih u Srbiji, ne veruje da će biti potrebe za vraćanjem restriktivnih mera i zatvaranjem tržnih centara. Na pitanje da li je neophodno nositi maske, odgovara da nije i da udaljenost od metra sada je dovoljna. Sada više ne mora da se nosi maska. Sada smo se vratili na metar, objašnjava Nestorović.